Mi smo na ovu temu pozvali prvo naše sagovornike iz filma. To su profesor dr. Ivan Gržetić, dekan Hemijskog fakulteta, profesorka dr. Melina Kalagasidis-Krušić, redovni profesor na Tehnološkom fakultetu, zatim doktorka Tatjana Radosavljević, pulmolog. Tu je iz vlade Tatjana Macura, koja je u odboru za, u skupštine, da, koju, izvinjavam se, koju u odboru za zaštitu životne sredine pri Narodnoj skupštini, i Radomir Lazović iz inicijative Ne davimo Beograd. Ja bih, profesore, počela od vas. Načeli ste temu koliko su hemijske ove reakcije kada se spaljuje otpad opasne, pa ako možete sada da nam malo to podrobnije objasnite. Čega smo nesvesni sve? Pa ja se prvo zahvaljujem što ste me pozvali na ovaj skup, da ja vama nešto prenesem što znam, što znaju moji studenti, što je, da kažemo, istina koja se dugo godina, kako bih rekao, neguje i širi po čitavoj Evropi i po svim razvijenim zemljama kugle zemaljske. Dakle, kad je u pitanju spaljivanje, vi znate da je nekultura u našoj zemlji do te mere razvijena da sve što možemo da spalimo, mi spaljujemo. Ono što je najstrašnije, što možemo da vidimo kada ljudi nešto spaljuju, to je, na primjer, spaljivanje automobilskih guma. To je nešto što, moram da vam kažem, predstavlja, kako to kažu Englezi, odnosno Amerikanci, immediately dangerous for life and health. Znači, odmah opasno po život i zdravlje. Dakle, pri spaljivanju automobilskih guma vi imate emisiju čađi, koja se vidi, koja je crna, ili tako, ali uz tu čađ se razvijaju značajne količine drugih opasnih supstanci, da vi možete da imate neprijatne gasove kao što su ugljen dioksid, ugljen monoksid i tako dalje, ali ja sam već u ovom filmiću, kako ste videli, već spomenuo neke jako opasne supstance kao što su pahovi, znači policiklična aromatična jedinjenja, koji su, da kažemo, glavni proizvod prilikom spaljivanja tih guma, a kao što to možete uskoro čuti od drugih saodgovornika, to su visoko kancerogene supstance koje se razvijaju prilikom spaljivanja guma. Dakle, uvek sam govorio o svojim studentima i koga god sretnem na ulici, kada vidite neko spaljuje gume, bežite glavom bez obzira, jer to može da bude jako opasno po vaš život. Pored tih supstanci, kad je u pitanju spaljivanje, možete da se setimo, na primer, sad skorašnjeg incidenta koji se desio na deponiji Vinča. O tome sam dosta govorio u javnosti, ali nije zgorega i danas spomenuti. Mnoge su supstance praćene kad je u pitanju zagađenje koje se tom prilikom razvijalo, ali ona osnovna grupa supstanci od kojih se svi plaše i od kojih svi beže jesu upravo dioksini i furani. To je skraćenica, inače to su jedinjenja koje su u stvari hlorovana jedinjenja i koja su, da kažemo, vrlo, vrlo opasna po ljudsko zdravlje. Organohlorna jedinjenja, kako se to naučnici šale, je stvorio đavo, sve ostalo je stvorio Bog. Tako da ta jedinjenja u našem okruženju se pojavljuju svugde. Čak i sada dok ovde dišemo, mi udušemo neke manje količine ovih jedinjenja, s tim što moram da vas podsjetim da njihove koncentracije su običnim uređajima nemerljive. Koje su to koncentracije kojima treba znati da postoje? To su vam koncentracije koje se mere u piko i femtogramima. Mili, mikro, nano, piko, femto, to znači 10 na minus 12 je femtogram, a pikogram je 10 na 9. To znači da ste, eto, u situaciji da pratite milijarditi deo milijarditog dela grama i da sa njim se susrećete u vazduhu i da on već kao takav može da se pronađe u atmosferi. Njegove prosečne koncentracije dioksina i furana se penju tu negde od oko 1 do 5
pikograma po metru kubnom koje se nalazi u vazduhu, a čovek dok diše tokom dana može da udahne i oko stotinu pikograma te substance i već ta koncentracija postavlja se pitanje da li ostavlja traga po ljudsko zdravlje. S obzirom da to kumulativni efekat u nekom, da kažemo, dužem periodu, ako ste permanentno izloženi visokim koncentracijama ovih substanci, svakako da ćete zaraditi neki rak. Doduše, meni kao hemičaru nije baš jača strana da govorim o oboljevanju. Ali mi je jaka strana kada je reč njihovom merenju i njihovoj identifikaciji. Dakle, do skora u srpskoj regulativi, u pravilniku, u emisiji se dioksin spominjao kao supstanca koju treba pratiti, ali u skorašnjoj uredbi vlade Republike Srbije od 2016. mi čini da je on nestao. Ne mogu da garantujem, ali tako nešto mi se čini da se više tamo ne pominje. Šta to znači? To se otvara mogućnost da se pojedine tehnologije koje treba da se uvezu u našu zemlju, na primjer ona koja treba da likvidira deponiju u Vinči, o kojoj se tako mnogo govori, može da se tako razvije da vi sprečite, odnosno otvorite mogućnost, ne sprečite, da se naprave takve spalionice, inseneratori ili energetska postrojenja koje mogu da stvaraju dioksine i furane, a da nemate obavezu da na dimnjaku izmerite koliko je emisija ovih supstanci. Vidite, te supstance se inače prema Stokholmskoj konvenciji koja je Srbija potpisala i koja važi već dugo godina, valjda od 2011. koliko se ja sećam, znamo da taj opasan materijal se stvara u svakom trenutku kada imate plamen. I ako gori supstanca koja ima iole malo hlora, onda se u plamenu, i to ne direktno u njemu, nego iznad njega, ta supstanca stvara na temperaturi od 300 do 400 stepeni. To znači da svako ložište, kućno, industrijsko ili bilo koje drugo, zapravo proizvodi te supstance. Tih supstanci, one se zovu, da kažemo, kancerogene supstance u tom smislu što mogu da se zovu kancer kod čoveka, ali kako ste već ovde čuli, ima i drugih efekata po zdravlje čoveka. Te supstance se inače pojavljuju kroz niz različitih jedinjenja koje se zovu inače kongeneri. To su neke strukturne razlike između njih, ima ih negde oko 211 dioksina i furana i oni se jako teško mogu meriti. Znači, za merenje jednog takvog zagađivača Srbija bi morala da izdvaje godišnje prvo za opremu, znači onako prvo da sruči do oko 1.000.000 evra da bi mogla da opremi laboratoriju i kupi uređaj košta oko 500.000. A zatim za njeno održavanje te opreme godišnja cena je negde oko 50.000 evra. Sad se samo postavlja pitanje da li se to isplati Srbiji da radi. Jedna analiza tog tipa u Evropi košta do 1.000 evra po jednoj analizi. Za Srbiju recimo da godišnje ćemo morati ili treba raditi stotinak analiza i manje. Kada se radi, da kažemo, sporadično meranje, onda je to 10, 20 analiza i tada se dolazi do te famozne informacije da Srbija nema para da kupi tako skupu opremu za tako malo analiza koje su tako skupe. Tako da imamo ozbiljan problem kako to u buduće raditi, mada ja se lično jako zalažem da se te supstance prate u vazduhu i da se sazna kolika je stvarna koncentracija tih jedinjenja u našoj zemlji. Ilustracije radi samo da vas podsjetim i da vam dam jednu interesantnu činjenicu. Svaka zemlja sveta, posebno recimo Evrope, je izračunala kolika je koncentracija tih dioksina i furana koja ta zemlja generalno emituje u toku samo jedne godine. Te koncentracije, na primer,
koje je dala Švedska se kreću od 40 do 90 grama godišnje, cela zemlja. Zatim jedna Nemačka je dala podatak da je to negde reda veličine oko 2,5 do 3.000 grama za jednu tako veliku zemlju. Zašto? Zato što imaju tako mnogo ljudi, zato što imaju tako razvijenu industriju. A pre nekih 10 godina, mi smo radili neke procene, procenjeno je da Srbija, koja ima 10 puta manje stanovništva i nema nikakvu industriju u poređenju sa Nemačkom, ima emisiju oko 50 grama. Što znači da se mi merimo sa emisijom dioksina i furana sa zemljama sa visoko razvijenom industrijom, a da je mi nemamo. Odakle nam to? Pa iz onih 5000 deponija divljih koje se nalaze po Srbiji i koje stalno negde dimeljaju i tinjanju. One su te koje su izvor tih opasnih supstanci. Ne samo dioksina, furana, pahova, već i PCB-a, i to je onda ta informacija o kojoj, eto, sam hteo da vam skrenem pažnju. Dakle, mi inače na našem fakultetu imamo i urađenih nekoliko doktorskih disertacija iz te oblasti. Pozivam vas, ako ste zainteresovani, možete u našoj bazi podataka uvek da dođete i do tih, da kažemo, sitnih naučnih detalja koje se inače tiču ove problematike. Hvala vam mnogo. Znam da žurite, ali se nadam da ćete ostati još malo, bar. Do 12.15. Jer sad dolazimo baš do one teme o kojoj ste rekli da vi ne treba pričate, a to je zdravlje ljudi, posledice, i nekako uvek pričamo o posledicama. Tako je. Doktorka. Ja bih ovako ostala na terenu tih velikih para koje država treba da uloži da bi osposobila merne centre i merne jedinice. Po nekim procenama, lečenje jednog slučaja karcinoma, bilo koje lokalizacije, zavisno od vrste specifične onkološke terapije koja se primenjuje, da li je u pitanju operacija, da li je u pitanju radioterapija, hemioterapija, košta od 14 do 30.000 evra u toku prve godine. Na sve to imamo drastičan porast broja obolelih od karcinoma u Srbiji. Kada sve to stavimo u neku ravan, dolazimo do onoga da ova država zdravstvo uvek tretira kao potrošnju. Zdravstvo treba tretirati kao investiciju u zdravlje ljudi, jer jedino zdravi ljudi mogu da rade i da zarade. Ako se sada sve to po cost-benefit efektu izračuna, onda je jasno da taj novac koji bi se preventivno uložio, ovo u čemu je profesor govorio, je mnogo manji nego onaj koji država, što bi se reklo, troši na lečenje ili građani svog džepa kada ih ne pokriva to lečenje država. Recimo, sad imamo imunoterapiju koja još poskupljuje sve to, a da ne govorimo o gubitku, o broju sati kad ljudi ne mogu da rade, o apsentizmu, o bolovanjima i konačno o smrtnim ishodima ljudi koji su veoma mladi i sve mlađi i mlađi, nažalost, i koji završavaju. Smatra se, neke procene u Americi govore da se na lečenje raka, svih mogućih vrsta malignih bolesti, troši blizu 14 biliona dolara na godišnjem nivou. Dobro, Amerika jeste velika. E tako da otprilike vidimo gde se tu nalazi novac koji bi mogao da se uloži u sve to, jer uvek treba ići, nas na fakultetu uče da je prevencija jako važna. Međutim, mi se sada sve više suočavamo sa jako odmaklim oblicima svih malignih bolesti, ali nisu ni maligne bolesti jedino od čega ljudi oboljevaju. Ja sam već u filmu govorila o tome da dolazi do značajnog pada imuniteta, da postoji mogućnost i sigurno dokazano da svi ovi polutanti koji se oslobađaju ukoliko dođe do sagorevanja, pogotovo, kažem, dioksin koji je bio bojni otrov, koji se koristi kao bojni otrov, i znate one priče da onim špijunima ruskim koji su ubodeni i umrli od dioksina. Znači, samo da prosto približimo o čemu se tu radi, naravno to su mnogo veće doze, diabetes mellitus, sterilitet, s druge strane neurološki poremećaj uključujući Alzheimerovu bolest. Sve više ljudi boluje od Alzheimerove bolesti. Tako da, sa te strane gledano,
investicija u preventivu podrazumeva i ono što je najvažnije, to je da budemo obavešteni o tome kakva je situacija na terenu. Pa tek je ove godine, odnosno prošle godine sa porastom AirVisual, kad je AirVisual mogao da se instalira na telefone, da su naši građani saznali u kakav zapravo vazduh dišu. Prema tome, mora da se obaveštava o tome šta se dešava ljudima koji spaljuju gume, šta se može desiti. Neće se ono, jedan deo će se možda desiti sada, malo će da kašlju, malo će da imaju probleme sa disanjem. Međutim, ono što će se desiti u sledećih 10 godina jednom broju osoba koje su htele to ili ne, a najčešće nevoljno se izlažu tome, će povećati drastično broj malignih oboljenja i svih ostalih bolesti o kojima govorim. To je jedan aspekt priče. Drugi aspekt priče jeste da sve te materije, osim u vazduhu, dolazi i u zemlju. U zemlji u koju se sade i rastu biljke, koje takođe unosimo sada preko, bilo direktno, bilo preko životinja koje koristimo za ishranu. Znači, taj krug je mnogo širi i mnogo kompleksniji i nema više tu nikakve aritmetičke, radi se o geometrijskoj progresiji, a sve to ostaje, kako bih rekla, nedovoljno, zahvaljujući tome što nema načina da se sve to prati, nego prosto mora da se razmišlja na taj način. Nikad nećemo saznati tačno koliko je ljudi dobilo malignu bolest ili obolelo drugih ozbiljnih hroničnih bolesti zbog toga što su bili izloženi i ovom aspektu zagađenja. Prema tome, situacija je jako loša. Ono što treba raditi, treba učiniti napor da građani saznaju šta može da im se desi. Jer izgleda da naš narod reaguje samo ukoliko ga jako uplašite, što je opet s jedne strane ljudski. S druge strane, i oni sigurno, jedan broj njih sigurno ne spaljuje te gume da bi očistili prostore, nego zato što je to način da se greju. Mi smo jako, naše zlatno doba je u stvari jako doba siromaštva. Prema tome, ako neko umesto da kupi ugalj, a opet i ugalj je jako jeftin pa jako loš, ili drva, greje se na svemu do čega dođe i to je jedna vrsta socijalnog veoma velikog problema. Znači, da rezimiram, jako opasno po zdravlje, prevencija kao mogućnost da se nađe novac u jednoj odgovornoj državi koja će sve to da stavi na papir i da napravi ozbiljne procene koliko treba uložiti da bismo znali kako da se štitimo, i apel svakome ko to radi da to ne radi, jer to je ono što mi možemo u ovom momentu da učinimo. Sve ostalo je na dugačkom štapu. Sad ste pomenuli obaveštenost i evo i da se izvinim što nisam predstavila Milenka Vasovića, urednika dnevnog lista Danas, koji će da vam kaže baš nešto o ulozi medija kada je zaštita životne sredine u pitanju. Kad već pominjemo neobaveštenost ljudi, da se odmah nadovežemo. Nema ništa bez medija. Ništa se nije desilo ako mediji ne objave. Problem ne postoji ako nije vidljiv u medijima. Nažalost, ovaj problem o kome ovde mi govorimo nije vidljiv u medijima. Delimično krivicom možda i samih medija, a čini mi se velikim delom i zbog toga što kao da ne postoji opšte društveno interesovanje za ovu temu. Ja sam, pripremajući se malo za ovaj sastanak, pogledao neke statistike i video sam, čini mi se, u EBART arhivi. Oni su napravili analizu pojavljivanja ekoloških tema i priča o zagađenjima u poslednjih, recimo, nekoliko godina. I vi vidite da se iz godine u godinu smanjuje broj tema na televizijama sa nacionalnom frekvencijom, upisanim medijima, smanjuje se broj tema u kojima se priča o zagađenju životne sredine i pogotovo zagađenju vazduha.
Naravno, ove godine će slika biti potpuno drugačija, jer smo imali incidentnu situaciju. Gradovi u Srbiji su bili među najzagađenijima u svetu i sada će se ta slika popraviti, ali ona se samo, da kažem, na veštački način popravlja, jer to je izazvano incidentnom situacijom. Inače, u medijima vi gotovo da nemate ljude koji su zaduženi da se bave ekološkim temama, nemate prostor ni vreme odvojeno za te teme i to je jedan veliki problem. Problem zato što onda se te teme guraju pod tepih i upravo nemamo ovo o čemu su profesor Gržetić i doktorka Tatjana govorili, nemamo obaveštenost ljudi o onome što čine sebi i bližnjima ako se ponašaju na ovaj način na koji se ponašaju, kako smo videli u filmu. Čini mi se da ovaj problem spaljivanja plastike, guma, otpadnih ulja naoko izgleda sitan i zanemarljiv, a možda to u odnosu na elektrane, industrijska zagađenja tako i jeste, ali za malu sredinu, za taj mikroprostor u kome čovek živi, mislim da je to vrlo važno i za pojedinca koji se ponaša je ovako neodgovorno, čini mi se od životnog značaja. I šta bi sad moglo da se uradi? Jeste, nema para, siromašna smo zemlja, ali za ovo ne trebaju velike pare. Država ima velike resurse da obavesti Petra Petrovića u Ivanjici da ne spaljuje plastiku, da će time sebi napraviti neku boleščinu, da će možda za 10 godina leći kao pacijent na odeljenju za karcinome, da možda uništava život i zdravlje komšiji, da uništava sve oko sebe i životnu sredinu i životinje i vodu. Zato ne trebaju velike pare. Država ima javni servis preko koga sve ovo može da emituje, pa gotovo besplatno. Možda bi mogao da se plati neki honorar glumcima, poznatim ličnostima, ljudima koji ulivaju poverenje narodu, pa i stručnjacima, koji bi u kratkim filmovima, kao što je ovaj film, objasnili običnom svetu šta ne smeju nikako da rade. I ja se nadam da će ovaj film Medija centar ponuditi svim televizijama po Srbiji, kako velikim, tako i malim. Bilo bi dobro da se ovo vrti pred neke udarne TV emisije, prosto da se ljudi obaveste, jer ljudi su potpuno neobavešteni. Ja vam tvrdim, pošto pa i dosta putujem, pričao sam sa mnogima, recimo neki bacaju plastiku u reku, jer to im je najlakše. Drugi skupljaju, meni se hvale ljudi kako skupe plastiku, pa jednom u 2-3 meseca zapale. I samo što ne igraju kolo oko toga, jel? Znači, nema ništa gore od toga, ali to njima niko ne kaže. Ja sam imao automehaničara kod koga sam izbjegavao da idem zimi. Pošten čovek, vredan čovek, dobar majstor, ali skuplja ono pregorelo ulje iz automobila, napravio neku pećicu i 2-3 bureta godišnje on složi u tu peć, to izgori. Vi ne možete da zamislite kakav je to smrad koji se širi oko njegove radionice i po komšiluku. Dakle, šta on pravi životnoj okolini? Zamislite 10 godina kad se 10 grejnih sezona to loži, kakve to posledice ostavi na ljude koji to udišu. Dakle, čini mi se da toliko ima prostora da se urade stvari, kad je reč o ovoj vrsti zagađenja, sa vrlo skromnim sredstvima. Ja ne bih imao ništa protiv da se recimo i ove emisije reality programa, koje su prilično gledane, verujem da ih ovde malo ko gleda, ali su gledane, znamo to svi, jel? Iskoriste
i da se narod edukuje na tim primerima, kad već gleda to, ajde nešto da mu i pametno kažemo. Nije to teško izrežirati dva, tri spota, neku situaciju u kojoj će neko zapaliti gumu, plastiku, pa da mu neko objasni zašto to ne treba raditi. To bi ostalo svakome ko gleda, makar i površno ga gledao dok ne znam nija šta, čisti krompir ili pegla posteljinu. Hoću da kažem, treba iskoristiti svaku situaciju da se ljudi obaveste o štetnosti ovakvog ponašanja. I ja ću samo da još na kraju pohvalim dve stvari. Redakcija Blica je uradila dobar napor u posljednjih nekoliko meseci. Oni su sa aktivistima iz nevladinih organizacija, sa poznatim ličnostima, sa ljudima iz politike i možda i estrade, očistili od plastike jedno 20-ak reka u Srbiji. To je velika stvar i to je dobar primer kako treba voditi računa u životnoj sredini. Ja znam, ne znam gde se izgubila ta svest o očuvanju prirode, znam kad sam bio dete, pa nama stariji nisu dali ni da se pomokrimo u vodu. A kamoli da bacite otrov, plastiku, mrtvu životinju. Dakle, voda se tretirala kao svetinja. Danas je to pa kao najveća septička jama. Ako imaš reku, bacaj sve u reku. I druga stvar koju sam hteo da pohvalim, ona nažalost možda je nama malo i sramotna, ali svejedno dobar je primjer. U Nišu su nedavno turisti iz Slovačke očistili jedan deo parka. Sad, neke Nišlije su se stidele, i ja bi se stideo da sam tamo bio, a stidim se i ovako što da nam to čiste ambasadori i turisti, nije to njihov posao, to je posao naš, ali takve primere su pojedini mediji istakli i valjda će da iz toga proistekne i neka pozitivna reakcija i da završim, eto, takve stvari bi trebali mediji da rade, da afirmišu ono što je dobro i da ukazuju na ono što je loše. Hvala vam. Hvala tebi, ali evo da čujemo kako izgleda kad se izađe na teren, Radomire, da čujemo. Da li je još strašnije od ovoga? Pa ja bih se mnogo složio sa Milenkom, jeste ovo jedna tema koja nije toliko, ljudi nisu toliko zainteresovani, ali je ona izuzetno ozbiljna i meni je sjajno, hvala vam puno što ste me pozvali, svako bih došao da čujem šta kažete i drago mi je da razmenjam mišljenja, ali hteo bih da kažem da je ipak ono što je pozitivno, a to je da je, ja sam sad tražio jedno istraživanje koje pokazuje koliko je tema zagađenja životne sredine prisutna u javnosti. Imam podatak za 2017. i 2018. godinu. U 2017. godini ona se nije prepoznavala na istraživanjem uopšte. Ona prosto nije bila ni u naznakama da nekoga zanima. Ja ne mislim da ljude ta tema ne zanima. Mislim da je zanima, da je ona negde daleko u odnosu na egzistencijalne probleme, jer se mi svaki dan suočavamo sa time da u ostalom ti ljudi koji tog pale, oni pale zato što ne znaju, zato što bi da se ogreju, zato što bi da ne izvuku neku zaradu iz toga. Moje razmišljanje u principu kada se radi o prevenciji takvih stvari ide u pravcu toga da se tim ljudima omogući neka alternativa. Da li će ona biti kroz poboljšanje standarda, pa o tome govorimo na neke duge staze, ili kroz detaljno informisanje i omogućavanje nekog drugog posla u sistemu reciklaže, što bi možda bilo i najbolje. To je negde gde ide moje razmišljanje u tom pravcu. E sad, teo sam još da kažem, da mislim takođe da je Milenko pravo kada kaže da ćemo verovatno vidjeti još porast značaja ove teme u 2019. godini, i to je nešto što je dobro. Mi smo pokušali da od teme zagađenja vazduha napravimo nešto iz čega bi ne ukazivali samo na tu temu. Jer ja mislim da kada vi govorite o tome, Milenko, da treba napraviti taj neku kampanju, da uključiti ljude, pa vi, profesore, kažete da bi trebalo o tim cenama. Meni to zvuči nekako užasno malo novca zvuči u odnosu na ono što se dešava. Ja razumem da su neki drugi uređaji jeftini, da ovo spada u skupe, ali složićete se, to je nešto što bi jedna država morala da obezbedi.
Ali ono što je skupo za naše, ono što je skupo za ljude koji obavljaju te funkcije nisu te mašine, nego su posljedice koje bi mogli da ostave to kad bi mi vidjeli gdje zapravo živimo i da to prouzrukuje ovo o čemu ste vi pričali, kancere, druge štete i opštu katastrofu i pitanje zdravlja. I onda smo mi htjeli u stvari, zašto smo toliko istrajali u tom u ideji da ukažemo da je kvalitet vazduha loš? Zato što on otvara nova pitanja. Kako se protiv toga borimo? Šta radimo da to sprečimo? Juče je ovdje održana konferencija RERI-a vezano za nacionalni plan za smanjenje zagađenja vazduha i evo, hteo bih to da podelim sa vama kakva katastrofalna situacija. Mi imamo obaveze države Srbije koje su preuzete u direktivi da se od početka 2018. godine primene granične vrednosti emisije zagađenja vazduha. I država je mogla, ja naravno pojednostavljujem, država je mogla da donese taj plan i da time ukaže na svoje specifičnosti da reši drugačije velike zagađivače. Oni ne da nisu to, oni nisu ni taj plan doneli u tom roku. Razumete? Oni su predstavili taj plan kao hitnu meru koja je zbog zagađenja vazduha doneta. Meni je to poražavajuće. Kada to gledam, užasno se i lično uznemirim i znam da je to nešto što bi trebalo ljude da zabrine, a na nama je da im to približimo i da im objasnimo značaj ovih tema. Meni se čini da god smo mogli da to pričamo, da razgovaramo sa ljudima, da smo imali priliku, ljudi su to razumeli i oni su onda reagovali. Evo sad ja mogu da vam kažem brzo šta smo od prilike radili. Prvo smo uradili jedan set mera šta mi mislimo šta bi trebalo vlada da uradi. Taj set mera bio je fokusiran na kratkoročne mere kad je zagađenje veliko i dugoročno šta bi moglo se uradi da se trajno reši problem zagađenja vazduha. Zatim smo peticiju napisali kojom smo pozivali ljude da pročitaju te mere i da ih onda zajedno tražimo. Organizovali smo niz protesta koji u stvari uopšte nisu bili mali kada pogledate značaj te teme. Čak smo imali u jednom trenutku ljudi koliko i na protestima subotnjim na događaju. Kada smo vidjeli da nema preporuka, nema ničega, napravili smo preporuke školama i vrtićima. I ovo što je sada bilo bitno jeste da su 20 gradova organizovali isto vreme protest. Dodatno smo u kontaktu sa gradovima Balkana, gde se nadamo ćemo isto napraviti jedan sličan događaj. I teo sam da kažem još dve stvari, a to je da smo sve vreme pokušavali da ljudima damo mogućnost da urade nešto pozitivno, da posade drvo, da urade nešto što može biti značajno. Mi znamo da je uticaj 300 stabala koje smo posadili nije toliko veliki, ali kada govori Vesić o milion stabala, a vi znate koliko je trud bio potrebno da posadite 300, onda to govori koliko u stvari vi morate uložiti u to što radi. I dok govorimo o paljenju nekontrolisanom, meni je uvek teško kada nekako prebacimo tu odgovornost na građane. Jeste, zaista, ne treba ljudi da sebe prvo truju, onda i sve nas, a onda imate državu koja je na obodu grada, grad i spalionicu. I ta ideja da ove jedinjenja neće uopšte biti merena na tim dimnjacima je stvarno poražavajuće. Dakle, te podatke da će biti merene ili ne, to je skrivena informacija. Da, da, da. Da. To su a ne zna se tačno zašto se otkrilo. I mi iz stručnih krugova procenjujemo da je to najverovatniji razlog. Da, da. Tako da, znate kako, dakle, šta da vam kažem, kada vam se sklone glavne informacije iz ruku, onda po logičnom zaključivanju izvlačite šta je stvarni razlog. Ja se izvinjavam što sam Ne, daleko od toga. Da se prozvali kad ste to... Ne, nego mi je to što govorite nekako dodatno podcrtava ovo, ali moram vam kažem da smo mi uputili taj, zajedno sa još par organizacija, uputili smo te ove podatke Evropske banci za razvoj i sjajno je što su oni u stvari potvrdili ovo. Mi sada znamo da postoji ova sumnja i ne mogu nas lagati, oni su naravno naši drugi investitore, mi nismo uspeli da oborimo taj ugovor, ali to su investitori koji nemaju, da, oni nemaju ove standarde, ne, ovo je nama bilo značajno zbog toga što smo vidjeli da smo dobili smo potvrdu iz zvanične institucije da smo u pravu. Bavit ćemo se naravno još da vidimo koje su sve posledice toga. I još jedna stvar je bitna, da uvek nudimo neka rešenja koja su za nas recimo i to plan za održivi saobraćaj, znači ne mora Beograd čekati da se napravi metro da bi regulisao saobraćaj. Postoje planovi kako to može da se uradi. Hvala vam na tome što sedim sa vama i razgovaram. Hvala.
I pošto pričamo šta ne smemo da uradimo, evo, profesorka Krušić, objasnite nam šta možemo da uradimo, a da nije spaljivanje. Kao što ste čuli, da radim na Tehnološkom fakultetu i sa svojim kolegama, profesorima, mi u stvari učimo studente kako mogu da naprave razne plastične proizvode, da imaju svoju upotrebnu vrednost, ali ono što je jako važno, učimo ih i šta posle sa njima da rade i zašto je jako važno da postoji reciklaža. I ako ih degradiramo ili razgrađujemo, kako to da uradimo da smanjimo štetan uticaj. I moj, da kažem, razlog zašto sam se ovde uključila jeste u stvari da malo podignemo svest o tome da je reciklaža važna stvar, kako možemo da imamo i šta je sve pozitivno u toj reciklaži, a to se nadovezuje na vaše da pre svega preventivno reagujemo i da smanjimo sve štetne posledice. I ono što, znači, studenti znaju, stručne krugovi znaju, ali je to mnogo malo u odnosu na ostatak javnosti. I ono što bih ja ovde htela da posebno istaknem, da je strašno važno da se radi reciklaža. Kada pričamo o običnim građanima, njihovo uključivanje u reciklažu jeste sakupljanje i razvrstavanje otpada. Ovde je glavna tema spaljivanje otpada, ali vi ste pomenuli bacanje plastičnih flaša u rekama i jezerima, što možete vidjeti onoliko. To nije spaljivanje, ali to je štetno na duže staze i ima druge probleme i opet ćemo se vratiti na istu priču. Znači, njihovo je da se sakuplja otpad i razvrstava, a onda dolaze stručna lica koje znaju da, recimo, od sakupljenih flaša, recimo flaša od Coca-Cola, od vode, vi možete da radite razne stvari. Jedna stvar je da to reciklirate, samljete, operete, osušite, tretirate kako treba i ponovo iskoristite kao sirovinu za pravljanje takođe ambalaža. Na taj način vi smanjujete količinu one čiste sirovine, pojeftinjujete ceo proces proizvodnje, recimo jedna od varijanti. Ono što je isto interesantno, da vi od različitog plastičnog otpada pojedinih možete da ga izložite određenom hemijskom ili termičkom tretmanu u kontrolisanim uslovima iz kojih možete da dobijete sirovinu za isti taj plastični proizvod ili sirovinu za neki drugi proizvod. Šta još može da se uradi, to su mogu da budu jako dobri energenti. Da pravimo pandan nafti i ugljen. Ali to opet mora da se uradi u kontrolisanim uslovima, da urade stručna lica. Neću ga nazvati ispaljivanjem, a to nije ispaljivanje o kome smo mi pričali. Znači, to je pod određenim uslovima i ono što je važno, da tačno se zna od koje vrste plastike je najbolje ići u reciklažu i praviti ponovne proizvode, da li to možda bude ambalaža, možda mogu da budu delovi za automobile, koja može da se izloži određenom tretmanu da dobijemo sirovine, a koja da dobijemo energiju. I to su stvari koje, mislim, da obični građani treba da imaju tu svest da to može da se ponovo iskoristi, jer smanjujemo štetni uticaj na zdravlje, smanjujemo zagađenje životne okoline i opet negde tamo dajemo jednu dodatnu vrednost. I meni se čini da za obične građane je ta svest jako važna i naravno mora da se razvije sistem reciklaže. Postoji napredak u Srbiji, ne mogu da kažem, i da se nadovežem na vas, pošto je bila u 2018. zabrana plastičnih kesa, to jeste povećalo malo interesovanje za medije u tom trenutku o problemu plastičnih kesa, tako da očekujem da će u 2019. biti 2019. istraživanje da će pokazati da će biti i 2020. ja bih volila da se nastavi na tome. A kako ćemo podići svest kod ljudi da je reciklaža jako važna? Pa evo, pričati šta sve može da se napravi zajedno, znači šta je štetno. I kroz medije i kroz... Šta može da se napravi, kako može da se ponovo taj plastičan otpad za običnog građanina kad potroši, kada popije vodu, za njega je ova flaša otpad i da baci u đubre. Znači, za njega tog trenutka da mu se kaže šta može da uradi. Na zapadu je to dosta razvijeno, sistem nagrade i kazne. I to je jedna motivacija stanovnika da, recimo, vrati plastičnu flašnicu, ode u supermarket, ubaci pa dobije, ne znam, 50 centi. Onda imate varijantu da, na primjer, u stambenim zgradama postoji
odeljak za otpad gde je razvrstano otpad i postoji kazna ako se stanari zgrade ne ponašaju u skladu sa tim, ne razvrstavaju otpad kako treba. Ali to je od malih nogu ugrađena svest šta treba, šta je loše, šta je dobro i na svim nivoima se radi. Ako mogu samo da dodam jednu stvar, nekako odemo u to da je sad to neke specijalni neki zahvati su potrebni. Sećate mi, ja kad sam bio mali, mi smo skupljali novine i onda bi dobili loptu kao odeljenje. Cela škola je trčala okolo po celom kraju, niste mogli novine da nađete, svi su skupljali to. Tako da nije da mi nemamo tu, imamo i iskustvo. Evo, navešću jedan primer. U Uzdinu, znači Agencija za zaštitu životne sredine, mislim da je ona organizovala, bilo je za učenike osnovnih škola takmičenje da od otpadne plastike naprave nešto i osnovna škola Uzdinu je dobila prvu nagradu. Prva nagrada je bila deci izlet bio u Carska bara. I naravno, oni su dobili dobili su na važnosti, pričamo o prvom i drugom razredu osnovne škole, što je za njih bila velika stvar. Onda smo ih pričali o reciklaži, onda smo recimo od flaša za vodu pravili saksije za cveće i tako su, na taj način, kroz neki lep događaj, su deca dobila neka osnovna znanja i sad ja se nadam da u toj školi dalje nastavljaju na tome. Znači, ima primera, ali i ono isto što za razvrstavanje nije problematično, mislim, vrlo jednostavno, metal, karton, plastika. Pomenuli ste stare novine, ima opcija da se skupljaju stare novine, prerađuju i pravi se papir za, recimo, za uvijanje knjiga, na primjer. Ne mora da bude uvek neka ambalaža koja je za hranu, koja zahteva posebne svojstva, može za nešto manje. Pa, vidite, baš ste me sada isprovocirali. Da, jesam. Dakle, znate, verovatno ste, ja sam čovjek u godinama, pa ima iza mene i dece i unuka. Vidite, nije samo problem u tome naučiti to dete da reciklira, odnosno da skupuje to đubre. Problem je sa bahatim roditeljima. Znači, oni su ti koji zaustavljaju taj proces vaspitavanja dece da vode na pravi način brigu o životnoj sredini. Dakle, ne znam kako ćete mi to sada prebaciti, ali postoji jasna činjenica da je Beograd opterećen otpadom i da ovde svest o otpadu postoji. Ali znate kako, horde nekih ljudi dolaze sa sela gde tamo ne postoji ta tradicija. Znači, onaj seljanin tamo živi na svom imanju, napred je kuća, iza kuće je već iza tamo neke drvene tarabe, se nalazi onaj deo u kome se nalazi stari automobili, kokoške, tu se nalaze svinje, tu se nalazi ovo, vidite, to je svugde u Srbiji prisutno, i ta kultura da vi kao dete gacate po blatu, nažalost vam ostaje do kraja života, vi ne doživljavate to đubre kao đubre oko sebe. Pogledajte samo ulice Beograda koje su popločane žvakama, zatim filmove koje vidite na svim televizijama koje su u Srbiji prisutne. Čim zađu u neko selo, vi se iznenadite koliko đubre taj seljak drži u okviru svog sela. Dakle, on nema svest da treba da se organizuje i da iz svog dvorišta prebaci to đubre negde na neku deponiju. Znači, nije samo pitanje rešavanja problema vaspitavanja ljudi po gradovima, nego i ljudi na selu. Zato što je to nešto što nam, kako bih rekao, svim potičemo sa sela. I svako na ovaj ili onaj način donosi neku kulturu ili nekulturu odande koja mora u temelju da se suzbije, izmeni. Nedaleko od nas, Slovenija, kad pogledate, tamo imate potpuno obrnutu situaciju, da oni seljeni se utrkuju ko će imati lepše dvorište i tako dalje. A ovde imate nesretnika koji je doneo tu kulturu sa zapada, vratio se u svoje selo i hteo da napravi neku oazu i stvar u njegovom dvorištu možete da imate predivan turizam, ali zato komšije kad pogledate mrak. Dakle, to je nešto sa čim treba da se krene punim jedrima da se taj problem razreši. Ima još jednu stvar koju bih hteo da vam skrenem. Dakle, još jedan put se vraćam na gomilu godina koju imam.
Dakle, verujte mi da je mene iznenadilo, iskreno iznenadilo, da je javnost ovog puta uspela da pritisne vlast i da vlast natera da odreaguje na pobunu javnosti zbog zagađenja vazduha u Beogradu ili uopšte generalno kako je to sada preduzeto. Ni u jednoj prethodnoj vladi, ovde demokratske ili prethodne socijalističke ili samoupravne, kako ga hoćete, ovaj, Srbije ili Jugoslavije, nije se posvećila pažnja toliko kao što je to sada urađeno. Dakle, svest o tome da glasača interesuje zdrava životna sredina počela je da dopire do glave političara. Oni su konačno shvatili da vi hoćemo čist vazduh i on sad nema kud. Dakle, oni će morati da preduzmu ogromne korake, kao što vi to obećavaju sad brda i doline u predizbornom periodu, da bismo mi bili zadovoljni, da bi oni dobili glasove, ali to je trenutak na kome treba raditi i produžiti i setiti ih, podsetiti ih odmah iza izbora šta su obećali. Jer znate kako, ako to ne uradimo sada, kada ćemo? Znači, Srbija se nalazi pritisnuta od iznutra, ali i pritisnuta iz Evropske unije sa pogledima Evropske unije, gde nas i oni podsjećaju ta životna sredina. Tako da, sigurno da treba potpomognuti i iskoristiti volju ljudi na vlasti i našu potrebu da pronađemo sinergiju da taj problem zaista rešimo. Dakle, sami mi u pobuni, sami oni u nameri koja može da bude sprovedena ili ne, neće ništa čovek uraditi. Dakle, to mora na neki način da bude, da kažemo, najviši nacionalni interes koji ne sme da ima nikakav politički predznak. To je egzistencijalni problem u Srbiji i on je kao takav sada u žiži našeg interesovanja. To je ono što ste vi spomenuli, kancer. Pa znate kako, ne možemo mi da optužimo bombardovanje iz 99. da nam je donelo sve ove kancere. Pa ovo što je od 2000. do sada prodrlo u Srbiju sa automobilima, sa hranom koja ni na šta ne liči. Dakle, setite se, pre 99. godine smo svi jeli kvrgave šargarepe. To je bila organska proizvodnja. Sada nema da kupite kvrgavu šargarepu, a u Nemačkoj se plaća 3-4 puta više ta kvrgava šargarepa nego ova prava koju mi jedemo. Dakle, nešto se ozbiljno desilo u ovom društvu i to je svest koju mi treba da obnovimo, da vratimo, koja kod nas nije toliko zamrla. Ona samo postoji kod nas i preovladala je komocija. Eto, protiv toga mora da se bojimo. Izvinite što sam upao, ali... Pa ja bih samo rekla da je sve to počelo sa AirVisualom. Inači, dalje bi krili od nas koliko je vazduh zagađen. Kad uđete na sajt Agencije za zaštitu životne sredine, treba vam više, treba vam pola medicinskog, pola informatičkog znanja da uopšte pronađete te podatke, dok ih sada pod pritiskom javnosti to nisu stavili da mogu da budu vidljivi. Prema tome, opet je to AirVisual, građani su sami preko tih aplikacija na mobilnom telefonu se samo organizovali i ja lično nisam uopšte sigurna da će se bilo šta od svega ovoga promeniti. Ovo je sad malo talasanje pred izbore, posle toga će sve ostati isto, ali jedino što bih se složila sa vama jeste da građanska svest, odnosno građani, moraju da drže zbog svog opstanka i zbog svog života i života svoje dece, moraju to držati na nekom visokom nivou, zato što ništa bolje neće biti. Sad obećavaju merne stanice, sve to obećavaju, samo ćemo da vidimo da li će, ja lično nisam uopšte sigurna da će bilo, a to što bilo što ga biti rešeno, a to što je Evropska zajednica zahteva, pa oni su savršene zakone napravili koji odgovaraju Evropskoj zajednici, jedini je problem što niko ne poštuje te zakone, znate profesor, to je problem, a da nije AirVisuala bilo, ne bi ničega ovoga bilo. Moram samo se pohvaliti da je inicijativa Ne davimo Beograd priradila AirVisual za Srbiju i da nam je to jako bitna stvar, jer smo pozvali i tog programera koji je napravio ovu aplikaciju koja će doći uskoro i pozvaćemo vas da, ako vas zanima taj deo, da isto razgovaramo o tom. Tatjana, sad vas da čujemo, čuli ste, da ste nešto novo danas čuli? Pa najpre da se predstavim, ja sam Tatjana Macura i članica sam odbora za zaštitu životne sredine, između ostalog članica sam nekoliko skupštinskih odbora.
odbora i predsednica sam poslaničke grupe u Skupštini Srbije, Stranka Moderne Srbije. Mi smo mlada politička organizacija koja se trudi da racionalno pristupa svim problemima. Kad kažem racionalno, to znači da vidimo kakvi su uzroci, koliko mi imamo novca da rešimo neki problem i koja su to rešenja koje mi za taj novac koji imamo u budžetu možemo da ponudimo. I problem u vezi sa pitanjem zaštite životne sredine je pre svega to što prvo ministarstvo za zaštitu životne sredine je mlado ministarstvo. U tom smislu mogu da kažem i da je nesnađeno. Mi smo u više navrata, a ne bih voljela da iskoristim, pošto sam deo opozicije, da iskoristim ovu tribinu sad i da napadam vlast u tom smislu, ali moram da kritikujem rad ministra Trivana zato što smo od njega u više navrata mogli da čujemo za šta je sve nenadležan pre nego za šta je nadležan. I onda smo u stvari dobili sliku u javnosti da se predstavnici izvršne vlasti stalno opravdavaju zašto je danas nešto tako kako jeste, a ovde smo od nekoliko sagovornika čuli, a pre svega od vas profesore, da ovo je problem koji traje mnogo duže nego što je ova vladajuća garnitura i trajaće, nažalost, još jako dugo, jer ne zavisi samo od toga da li ima političke volje da se neko pitanje reši. Postoji ozbiljan problem sa finansijama. Dakle, mi u budžetu, evo sad sam morala da stavim sebi teze, da ne bih pominjala neke cifre koje nisu istinite, u budžetu za ovu kalendarsku godinu izdvajamo samo 0,40% ukupnih rashoda na nivou budžeta Republike Srbije. Jako malo izdvajanje u budžetu da bismo mi imali priliku da kupimo nove merne uređaje, da bismo mogli da platimo dobre stručnjake, da bismo mogli da napravimo plan koji je racionalan i koji prelazi dalje od širokih obećanja u izbornoj kampanji i rešavanja problema. Strašno, znam. I odmah ću vam reći da smo mi jedna od onih poslaničkih grupa koja se strašno zalagala za to da ne dolazi do velikog povećanja, a bilo je užasno veliko povećanje, posebno u prethodnoj kalendarskoj godini za Ministarstvo odbrane i Ministarstvo unutrašnjih poslova. Ja bih da se držite temi, pa kao mi rekao ste nećete o politici, ajmo da radimo posao. Ja vas isto nisam prekidala, pa ako može, dakle, ovo je poređenje. Dakle, uložili smo jako mnogo sredstava u nešto što nisu prioriteti građana Republike Srbije, to je suština. Dakle, opremanje vojske i policije u ovom trenutku sigurno nisu prioriteti, zato što prosto se stvara ta neka polupredratna ratno-huškačka atmosfera u kojima se onda problemi koji jesu važni, a to je kakav je kvalitet vazduha koji mi dišemo, stavljaju u drugi plan. Dakle, ukupno u budžetu za ovu kalendarsku godinu izdvaja se negde 7,9 milijardi dinara, odnosno oko 67 miliona evra. Ja bih mogla da govorim i o nekim drugim detaljima, ali plašim se da bismo otišli previše u širinu. Dakle, što se tiče budžeta, on je više nego skroman i sad tu mi dolazimo u jedan drugi problem. To je da li je Republika Srbija zaista rešena da otvori poglavlje 27, to je da uloži dodatne napore koji vode ka tome da se otvori pristupno poglavlje 27, na osnovu čega ćemo mi dobiti jako velika sredstva iz Fonda Evropske unije, kako bismo mogli da rešavamo probleme na domaćem terenu. Jer problem sa vazduhom je što on ne poznaje granice. Dakle, ovaj vazduh koji mi dišemo ovde, vrlo lako će disati i ljudi koji žive u Austriji, i oni ljudi koji žive u Mađarskoj ili prosto u našem regionu. Dakle, naš problem nije što se tiče zagađenja životne sredine, a pre svega akcenat stavljamo na zagađenje vazduha, nije samo naš problem i ne možemo ga lokalizovati, jer kao što rekoh, on jednostavno nema granice. Sad, šta mi možemo da uradimo i šta sam ja videla kao jedan ozbiljan problem, kao, eto, kažem, narodna poslanica, to je što ministarstva između sebe ne komuniciraju. Pa tako imamo situaciju da Ministarstvo zdravlja jako malo ili ni malo ne komunicira sa Ministarstvom zaštite životne sredine, a donekle komunicira Ministarstvo zaštite životne sredine sa Ministarstvom energetike, zato što su malo bliže povezani. I sad, kad vi imate taj jedno nesaglasje među ministarstvima i jedno odsustvo navike da oni moraju da neka pitanja rešavaju zajedno, a to je da vidimo, aha, dobro, ako ne rešimo pitanje svih materija koje je naveo profesor u svom izlaganju, mi ćemo dobiti povećanje broja obolelih od karcinoma, od raznih respiratornih problema, da ne nabrajam, nisu moje materije.
ta ministarstva ne sarađuju, pa samim tim i rešavaju odvojeno pitanje zagađenja vazduha i može da se zna, može da to znači da oni imaju dobru nameru, da zaista žele da reše problem, ali pošto nisu sinhronizovani, onda ga rešavaju na potpuno različite načine. Sad, dakle, pored toga što oni ne sarađuju između sebe na tom višem nivou, ne spušta se ni ta sinhronizacija na jedan, ja moram da ovo pitanje objasnim, izvinjam se da vidim da nekako, a to je da na nivou lokalnih samouprava, ako mislimo da postoji neki nivo neznanja u ministarstvima, onda možete samo zamisliti kako to izgleda na nivou lokalnih samouprava. Ja ću vam dati jedan primer. Nedavno sam sa jednim čovekom iz administracije grada Beograda gostovala na jednoj televiziji, oni su izdali pre toga kao grad Beograd jedan pamflet u kome se hvale kako su potrošili novac iz budžeta. U tom pamfletu stoji da je grad Beograd, dakle, kupuje, planira da kupi 100 dizel autobusa. I sad, dakle, prosto se vidi da uprava grada Beograda odustali, pa juče sam to saznala isto silom prilika, zašto juče bilo u Skupštini Srbije organizovano javno slušanje baš na temu kvaliteta vazduha. Dakle, jedno odsustvo razumevanja, dakle, zašto uprava grada ne pita ministarstvo, izvinite, možete vidjeti da nama preporučite koji autobus se da kupimo, s obzirom da planiramo, to je velika nabavka, 100 autobusa nije malo izdvajanje unutar budžeta. Dakle, potpuna jedna asinhrona komunikacija između ministarstva i između lokalnih samouprava. Rešenje je naravno u preventivi i u edukaciji, a kad kažem edukacija, tu edukaciju mogu da podelim na dva dela. Edukacija odraslih ljudi, ovih, što bi rekao profesor, ljudi koji prave probleme i koji će svoju decu koja nešto uče u školi, a ja, pošto sam majka dve tinejdžerke, znam da oni u okviru građanskog obrazovanja, koji jeste izborni problem, i nažalost čini mi se da je veći opredeljenje roditelja da im deca idu na ovaj drugi izborni predmet nego što je građansko. Opet je pitanje posvećenosti nastavnika kako žele da iskoriste vreme na tom času i čime žele da, na koji način žele da obrazuju našu decu. A ono što sam ja primetila, dakle, moja deca idu u školu koja je u prigradskom naselju u Beogradu, jako su posvećeni temi zaštite životne sredine i uče se deca kako da recikliraju i stvarno meni deca dođu kući pa kažu šta su sve učili na tim časovima i između ostalog i ove primere navode, takmiče se. Dakle, razvija se taj svest na nivou osnovnog obrazovanja. Mi sad imamo problem sa edukacijom tamo gde je ona stala, a to smo mi roditelji koji smo u stvari počeli da zasnivamo porodice u periodu od 2000. Kad se napravio taj presek, ovo što je Radomir u svom izlaganju rekao, kad smo mi bili mali, pa stvarno smo skupljali novine, flaše i tako dalje, ali imamo jedan taj vakum period, to smo mi roditelji te dece. E sad, tim roditeljima možemo da se obratimo na različite načine, mi nismo samo vezani za nacionalne frekvencije, ako mislim da, i apsolutno se slažem sa sagovornikom, sa urednikom, da može da se iskoristi nacionalna frekvencija maksimalno i ona nije besplatna. Mi smo je već platili, mi svi plaćamo taksu za radioteleviziju Srbije i radioteleviziju Vojvodine i mi imamo pravo da zahtevamo da se nacionalna frekvencija u nekom trenutku iskoristi za to da edukuje građane koji su ostali u tom vakum periodu i nemaju razvijenu svest. Dakle, ja sam sigurna u to da svako od nas ima neku komšiju koji iz najbolje namere spali gume kod sebe u dvorištu ili flaše ili šta već je nakupio od otpada i tako dalje. Dakle, edukacija deca će se edukovati, tako i ide ovaj sistem obrazovanja, čini mi se da se na tome i radi, ali da kažem, edukacija odraslih osoba stoji nekako u ovakvom periodu. Internet, razne kampanje, ovaj film koji ste vi napravili može da se podeli na još kraće filmove da pažnja publike ne bi pala, da se podeli, da se prosto napravi jedna internet kampanja, jer su tu ti ljudi koji treba da čuju te poruke. Što se tiče, ja nisam zagovornica kazni. Dakle, kad kažem da dolazim iz Narodne skupštine, to pre svega znači da se mi bavimo uređenjem zakona. Dakle, i u svakom zakonu imate jedan dobar deo odvojen za sistem kažnjavanja. Dakle, ja ne mislim da ćemo sistemom kažnjavanja mnogo da postignemo, naravno ne mislim ni da ne treba da ga bude. Mislim da inspekcijskog rada imamo malo ili ne malo i da bismo tu mogli da uložimo ozbiljnija sredstva u to da Ministarstvo zaštite životne sredine ili lokalna samouprava angažuje se u tom smislu da ima inspektore na terenu koji će da prate to i pre svega mislim da prate one koji mogu da budu dominantno zagađivači, kao što je primer koji je naveden, koji je naveo jedan od sagovornika, automehaničarska radnja u kojoj se skuplja staro ulje i tako dalje, i ja znam slučajeve u kojima se čak i ne koristi tu, nego se preprodaje dalje. Dakle, imate ponudu da kupite na
se dogovorite sa onim ko ima tu radnju da ovaj kupite da posle koristite za grejanje, da ljudi prosto nemaju svest koliki su zagađivači ili da ima raznih nekih i ja sam svašta nešto čula. Dakle, ja sam pre za podsticajne mere i to u praksi bi moglo da se svede i na sledeće. Dakle, ako mi kažemo našim građanima, u mom kraju je to rešeno, dakle, živimo u jednom delu Zemuna i dobili smo pre nekoliko meseci kante kojima možemo da odvajamo otpad, to je staklo, plastika i papir. Jeste da se odvaja u istu kantu, potpuno je nebitno, ali vi ćete na računu za komunalne usluge, zato što svaka kanta ima svoj broj, ta se puna kanta evidentira kada je odnese i dobijete neko sitno simbolično, nekome možda nije ni simbolično, ali dobijete umanjenje na vašem računu. Dakle, to može da bude podsticaj, ali vi prvo olakšavate posao onim ljudima koji prikupljaju smeće, to smeće se dalje lakše selektuje, i oni ljudi koji to rade znaju zašto to rade. Dakle, ako možda i nisu čuli zašto je dobro da odvoje plastiku, ovde će bar dobiti neku vrstu podsticaja da se malo lakše motivišu. E sad, kada bi sve ove dobre prakse stavili na jedno mesto i onda mogli da podelimo sva ta silna znanja, iskustva i koja imamo sa svima, a ne da to ostane sad samo u mom kraju, u mojih 10 ulica koje obuhvata taj kraj, već da sad to vidi i čovek iz Paraćina, pa da vidi i čovek iz Niša, onaj ko vodi, koji je upravi grada ili opštine, i da onda te dobre prakse prenese na lokal. Opet, naravno, slobodu medija, ja opet kao neko iz opozicije ne vidim samo usko kao priliku političara da pričaju na televiziji, slobodu medija gledam jako široko i pre svega mislim da medije treba da oslobodimo da bi se narod bolje edukovao i da bi se bolje informisao o tome šta je dobro za njih, a slobodu medija bi pre svega posvetila toj edukaciji. Koliko je tačno da od 1980. godine postoji sekretarijat za zaštitu životne sredine, znači do 2020. to je 40 godina. Na njegovom četvrtinu vremena postojanja proveo je gospodin Trivan, 10 godina. On je 12 godina na čelnim pozicijama u vladi. I hteo sam samo još jedno, pošto ne da ne otvaram sad polemiku, ne slažem se s vama na tom nivou samo gledanje koliko edukacije potrebno. Mislim da mi imamo posla sa vrhunskim stručnjacima koji vrlo tendenciozno rade to što rade. I samo u tome se ne slažem. Naravno, edukacija je apsolutno potrebna, ali evo jedno malo, u zadnjih 15 dana imali smo nekoliko stvari koje je vlada uradila. Formirali su radnu grupu koja je već formirana. Razumete koliko je značaj radne grupe za koju vlada ne zna da je formirala? Napravili su taj nacionalni plan o kome sam govorio. Taj nacionalni plan se već sprovodi 2 godine i u kašnjenju je 2 godine. Napravili su preporuke školama koje su poslali. Te preporuke u istom mailu su naveli da nisu obavezne da sprovode i Beograd se kandiduje za zelenu prestonicu. I onda, profesore, kad vi kažete da bi bilo dobro da iskoristimo, napravimo sinergiju, apsolutno se slažem, ali kad bi barem nešto uspeli da urade pozitivno, pa da nekako... Hvala vam, nisam znao, evo sad sam postao svestan, ovo je svakako zanimljivo. Samo jedan mali komentar. Ja sam 8 godina svoje karijere bila direktor Lekarske komore Srbije, znači to je stručna organizacija. I jedno 4 ministra zdravlja u ono vreme, znači od 2007. do 2012. 14. izvinjavam se. Pitajte me koliko puta smo pokušali da napravimo tu sinergiju. Nikada nije uspelo, ni tada, a sada neće uspeti ako nastavimo na taj isti način da radimo kao i ovde. Da li se ministarstva jedna, druga, treća, pa mi smo najveći problem imali da spojimo doktore koji rade u sistemu policije i da se priznaju da su doktori. Prema tome možemo mi ovde pričati kako bi bilo kad bi bilo. I ono što ja lično vidim, to je obavestiti građane gde su i šta su, kakav vazduh dišu, zašto ne smeju, i građanska inicijativa, građanin, jedino tako možemo da bilo šta pritisnemo i na bilo koji način da pritisnemo. Jer vlast je, svaka vlast je jako troma, potpuno ovo o čemu je gospodin govorio, to je potpuno tako, oni ne znaju šta su juče radili, a nije to samo stvar ove vlasti. Generalno, znači, ja vidim neku budućnost u građanskoj inicijativi, naravno, edukaciji.